Postavljanjem lopte sa potpisima legendarnih igrača simbolično je označen početak izgradnje nacionalnog stadiona u Surčinu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić objasnio je da će stadion biti najmoderniji i urađen po svim ekološkim propisima. Zajedno sa objektima za izložbu EXPO predstavljaće grad u gradu. Ovde u okolini samog stadiona biće i tri tematska parka, da roditelji mogu da dođu da ceo dan provedu sa svojim decom. Bake i deke ceo dan da provedu sa svojim decom. Ovde ćete imati centar za vodene sportove, onakav kakav nismo sanjali da ćemo da imamo baš ovde, nedaleko od nacionalnog stadiona. Ovde ćemo da imamo EXPO, da imamo rezidencijalni deo, da imamo golf terene, da imamo mnogo toga što nam je kao gradu, kao svetskoj destinaciji nedostajalo, kao zemlji Srbiji takođe. Ali sve ovo što gradimo doprinosi rastu naše zemlje. I kada doprinosi rastu, znači direktno utiče na povećanje plata i penzija za naše ljude, na njihov životni standard. Da to je ono za šta se borimo. Životni standard naših ljudi. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je Republika Srpska uvek ponosna kada Srbija nešto gradi, jer to doživljava kao nešto svoje. I na ovom stadionu, kada se on izgradi, mnogi naši ljudi iz Republike Srpske doći ovde da navijaju za našu reprezentaciju. I Srbija pokazuje sposobnost da u ovim teškim izazovnim vremenima, složenim političkim okolnostima, ide dalje, gradi i ostavlja iza sebe zaista monumentalne objekte od autoputeva do dizanja ukupnog standarda. A evo i na red je došao da se izgradi i ovaj nacionalni stadion, kao i znak ne samo građevinskog uspjeha, nego i nacionalnog ponosa. Predsednik Fudbalskog saveza Srbije Dragan Džajić istakao je da je ovo veliki dan za fudbal. Danas je dan kada svi treba da se radujemo. Dobit ćemo jedno velelepno izdanje koje je u ovom trenutku i koje će u narednom periodu biti najlepše ili među tri najlepša stadiona u Evropi. Na nama koji radimo u fudbalu i koji volimo fudbal, preostaje da se izborimo da na tom stadionu se postižu dobri rezultati, da naša reprezentacija igra dobro, kvalifikuje se na najveća svjetska takmičenja i da ovaj stadion koji se gradi bude uvek pun i da punu podršku reprezentacije Srbije. Ambasador Narodne republike Kine u Srbiji Li Minga izjavio je da je EXPO veliki međunarodni događaj. Uveren sam da će održavanje EXPO 2027. godine doneti Srbiji veliki broj, odnosno 3 miliona međunarodnih turista i stranih investicija, kao i nove mogućnosti za dalje produbljivanje pragmatične saradnje Kine i Srbije. Planirano je da se na novom nacionalnom stadionu igra finale Lige Evrope 2028. godine. Predsednik gradske opštine Surčin, Stevan Šuša, istakao je da je u novijoj istoriji ovo jedan od najvažnijih dana za Surčin. Pre toga smo imali verovatno početak izgradnje aerodroma Nikola Tesla, gde se prvi put čulo za Surčin, da kažem malo šire, a evo ovo je datum koji verovatno ceo svet zna. Zna Surčin i sve ovo što se gradi u Surčinu daje novu dimenziju, naravno, celoj Republici Srbiji, Beogradu, a onda i Surčinu. Nadamo se da će i ovaj stadion, i EXPO, i centri sportovi za vodi sigurno biti vrhunski, a opet, kažem, ovde pored nas gradit će se i jedan deo naselja. Mi se još uvek nadamo da ćemo ovde dobiti hipodrom. I ono što je bitno sa onim delom koji već dugo pokušavamo da aktiviramo, to su golf tereni. I ako uspemo da revitalizujemo sportski centar u Surčinu, gde već sad imamo 8 terena za tenis, Surčin definitivno postaje sportsko-turistička opština u celoj Srbiji. Stadion je od Obrenovca udaljen oko 20 km i prostire se na parceli od 32 hektara. Sjajne vesti, evo, danas je 1. maj, praznik rada, ovde je preko 600 ljudi koji su na gradilištu i preko 300 mašina i zaista na samo nekoliko kilometara od Obrenovca, evo, postajemo jedan pravi, moderni, evropski sportski centar.
opštine Surčin i Obrenovac su bile u proteklim godinama najveće gradilište u Beogradu. Radujem se što se nastavlja to, radujem se što će imati i prugu odavde do centra grada i do, dalje do aerodroma. I ono što jeste naša današnja poruka sa ovog gradilišta, da je za nas svako gradilište važno. Danas se radi asfaltiranje Ratarske ulice, podjednako smo i tome posvećeni kao i ovim velikim projektima. I ova ovde situacija u suštini donosi korist svima, zato što iz ovog privrednog rasta mi možemo da imamo ove penzije i ove plate o kojima govori predsednik Vučić, i on je uvek sa nama, naravno cela vlada, tako da na radost svih imamo priliku da vidimo jednu ovakvu aktivnost u našem Obrenovcu, našem Surčinu i našem Beogradu. Nacionalni stadion u Surčinu biće završen do 1. decembra 2026. Specijalizowana izložba planirana je za 2027. godinu.